Ćao, ja sam Jasmina Kuzemović iz Kragujevca, ambasador sam nemačkog brenda Beauty Nail Factory. Večeras ombre radimo na trening ruci, vidite. Izlivamo nokte cover builderom, najsvetlijom nijansom. Dizajn ćemo raditi sunđerastom četkicom. A vidite da sam stavila ove nokte. Znači, ova ruka je večeras naš klijent. Sečemo za noktice, turpijamo, skraćujemo, sve što je potrebno. Večeras ćemo raditi izlivanje i ombre tehniku. Ali sada ćemo zamisliti da je ovo naš klijent. Došao je sa zanokticama. Bilo bi idealno kad bi neko došao u salon sa ovakvim noktima i rekao ja hoću izlivanje. Kod mene se to ne dešava. Sada ćemo pripremiti nokat. Znači stavit ćemo ulje za omekšavanje zanoktica. To će nam stajati 20 sekundi. Kad je prošlo 20 sekundi, igramo se, poguramo zanoktice, sve sklonimo, očistimo. Evo skipamo višak gela. I idemo na pripremu nokta. Ovo bi bila idealna dužina za izlivanje. Ali od toga nema ništa. Sklanjamo zanoktice. Znači pripremamo. Naravno ovako ne pripremamo živim ljudima. Meni obično dođu sa ovakvim noktima. Možda i kraćim, ajde da još skratim, da olakšam sebi. otprilike su ovakvi nokti. I hoćemo izlivanje. Sad pripremamo nokat, znači samo odmašćujemo nokatnu ploču, blagim turpijanjem. Naravno, ja ću tako pripremiti i sve ostale nokte. Pokušate da isturpijete izgrickane nokte. Ako uspite, super. Ako ne, ja u ovakvim slučajima koristim apres. Ali večeras radimo naše klasično, obično izlivanje, tračica. To jest šablon. Idemo do hidrata. Idemo malo primera. I čekamo da se suši. To ćemo raditi sa svim noktima. Evo, naši nokti svi su pripremljeni, znači naši klijenti ne dolaze sa idealnim noktima na izlivanje, nego sa izgrickanim, kojih nema nigde. Postavljamo šablončić. E sad, pošto ja radim na trening ruci, a volim kad na trening ruci stavim magični gel da bih lakše posle skinula, dok postavljam šablone, magični će se suši. Ja ću čas da stavim na sve nokte. I nastavljam postavljanje šablona. Magični se osušio, radit ćemo nova dva još nije, gel. K
Cover Builder, počinjem. Pogledajte kako je. I završit ćemo mat. Ovaj šablon je za ekstremno duge forme. Nećemo baš raditi ekstremno, ekstremno. Radit ćemo dugo. Sav potrebni materijal možete poručiti na stranici Beauty Lab Factory. Počem od četkice, lampe, gelova, sve što vam je potrebno, tamo možete pronaći. Malo je vrućina pa vam sad se razliva, zato ću raditi jedan po jedan. Da se ja više nabjurala s njim, da ga osušim. Nokti su se osušili. Skidemo lepljivi sloj i pristupamo oblikovanju nokta. Ovdje je jedno 6 miliona stepeni u Kragujevcu. Tako da i najgušći gelovi srhi se pa. Prelazimo na izradu dizajna. Sunđerasta četkica umočena u boju i krećemo sa nanošenjem. Ja sad ću vam pokažem, videla sam neki tomane su ovako poju i onda krenu sa utapkavanjem. Vidite, može i tako. Ali mi ćemo raditi naš. A ovdje malo kao dublje otišlo, okrenete stranu četkice gdje nema boje i skinete. Prvi sloj je nanet, ide na sušenje i tako dok ne dobijete željeni intenzitet. Ja sam nanela do sad 5 slojeva i evo zadnji 6. Malo na krajeve, znači da upunimo krajeve bojom. Svaki nokat, vrh je lijepo upunjen. Znači sad na kraju ja volim da uradim ovim zadnjim slojem da obiđem ceo nokat sa strane. I naravno šta da se umažem.
Vidite kako je to lepo ispalo. Sušimo i stavljamo završni mat. Evo, i zadnji sloj se osušio, stavljamo završni. Evo, završni nam se osušio. Ja ću sada na dva staviti cirkon, a dva će biti bez cirkona. Pa vi odlučite šta vam se više sviđa, da li sa cirkonom ili bez. Možemo staviti ovako na sredinu. Kako vam se čini? Sa cirkonima ili bez cirkona? Obzirom da smo sve završili, a da smo na početku zamislili da je ovo prava ruka, stavit ćemo i pravo ulje za zanoktice. Beauty Nail Factory, miris divlje trešnje. Evo ga. Utrljamo. A malo i osvežimo ruku.